Poštovani gledalci, dobroveče. Dobrodošli ili dobar dan, kako god, mada je napolju tmurno vreme. Onima koji gledaju emisiju Ispovedalnica u reprizi biće svakako dobroveče. 141. Ispovedalnica, utorak, 17. april, godina 2012. Ja ću vas na samom startu ove emisije, pošto će na neki način ova emisija koju ćete sada gledati biti i presedan, zamoliti da danas i u ovoj emisiji ne pozivate naše brojeve telefona, tačnije rečeno da ne bude uključenje iz jednostavnog razloga što je tema vrlo osetljiva. Kako biste shvatili o čemu se radi, za početak ove emisije zamolit ću Aleksandra da nam pusti, vidjet ćete i kako smo nazvali ovu emisiju, da nam pusti uvod i bit će vam mnogo što jasnije. Aleksandre, sad stvarno si me presekao. Dobro je. Ko je naš gost večeras? Evo čućete. Predsjednik sindikalne podružnice Nezavisnog policijskog sindikata Srbije u Trsteniku, zamenik predsjednika sindikata radnika policije Predrag Vučetić, inače rođen 1981. godine. Ko je? Pa evo, vidjet ćete, to je gospodin koji sedi preko puta mene, inače je završio srednju školu unutrašnjih poslova u Sremskoj Kamenici, gde je poneo epitet jednog od najboljih kadeta, dobio diplomu Vuk Karadžić za izuzetno postignut uspeh. Po diplomiranju na Policijskoj akademiji kao diplomirani oficir policije 2006. raspoređen na radno mesto unapređenju organizacije i funkcionisanja policijske ispostave u Trsteniku. 4 godine nakon toga stekao zvanje diplomirani pravnik na Fakultetu za obrazovanje rukovodećih kadrova u privredi u Novom Sadu, nosilac sertifikata o završenom kursu za pripadnike policije Ujedinjenih nacija za učestvovanje u mirovnim misijama
instruktor operativno-policijskih veština, nosilac majstorskog zvanja u jiu-jitsi, crni pojas prvi dan, instruktor kapuere i služi se engleskim jezikom. Predraže, tako ćete zvati u ovoj emisiji, jednostavno ovde se po imence oslovljavamo. Dobrodošao. Hvala, bolje vas našao i Hristos vaskrese. Vaistinu. Je li ima nešto što ti nisi, a ja odnosno, dug uvod, pa mi reci, je li ima nešto što ti nisi? Pa, rekao bih to kroz jednu reč samo. Kao što smo videli iz uvoda za kolege, ove koji su bili predstavljani, malo čas nisam podoban. Aha. Pa ajde sad, ja sam te nešto duže predstavljao, a ti budi mnogo kraći i predstavi sam sebe u jednoj rečenici. Pa, kroz jednu rečenicu možda bih sebe najbolje predstavio tako što bih rekao da sam pred Bogom ponizan, a pred nepravdom prkosan. Eto, na takav način bih sebe predstavio. I još jedno pitanje za uvod. Kako ne bi bilo nikakvih nesporazuma, ti si poželao da gostuješ ovde kod nas u emisiji Ispovedanica. Zašto? Pa evo, iz sledećeg razloga. Od uvek sam smatrao da pomoć medija treba da bude zatražena u nekom, da kažem, krajnjem slučaju. Kada se iskoriste sva neka druga sredstva u ostvarenju nekih ciljeva, nekih prava koje nasleduju sve nas kao građane ove zemlje, kao pripadnike određene profesije. Ova emisija koju pratim i za koju slobodno mogu reći da je već kultna emisija, koja razume probleme i bavi se, da kažem, običnim ljudima u ovoj zemlji, radnicima i onima bez posla, znači jednostavno ljudima od kojih živi ova zemlja i naša privreda i sve što ide uz to. Smatram da na ovaj način mogu da prenesem poruku kako građanima, tako i našim rukovodiocima i starešinama u Policijskoj upravi Kruševac, jer jednostavno nisu našli za shodno da nas čuju nakon svih naših molbi, dopisa, uz iskazivanje poštovanja uvek, tako da smatram da ćemo uspjeti kroz ovu emisiju koliko i toliko da dopremo do njihove svesti. Ja bih zamolio Aleksandra, ako može bez ovog tona u slušalicama koji potiče od telefonskih uključenja, kojih neće biti u ovoj emisiji, napominjem još jednom, ne zbog toga što nismo želeli da ih bude, nego iz jednostavnog razloga, shvatit ćete što je tema poprilično osetljiva, možda se o ovoj temi možda i prvi put govori sigurno u Kruševcu na ovaj način, da? Pa ja mislim da na ovaj način da, javno da. Sad molim te, Peđa, mi reci, ne ljuti se što smo na ti i ne ljuti se što zovem Peđa. Slobodno. Reci mi, ko su ljudi iz uvoda u ovu emisiju, a svi su na kraju imali onaj pečat nepodoban? Pa, to su ljudi profesionalci. U prvo dva slučaja, kod gospodina Zvonka Lazarevića i kod Milana Manojlovića, koji su aktivni pripadnici policije, zaposleni u Policijskoj upravi Kruševac, Policijskoj ispostavi Trstenik, ljudi koje krasi čast, poštenje, profesionalizam, koji poštuju zakon i koji žele da rade po zakonu. U trećem slučaju, gospodin Milićević Miroljub iz Brusa, koji je nekadašnji pripadnik policije, koji je izgubio posao, da kažem, pod nekim čudnim okolnostima i za koga se borimo sada da ga vratimo u naše redove, čovjek koji živi u vrlo teškim uslovima. Jednostavno, svi su oni nepodobni, baš iz tih razloga koje sam upravo nabrojao, a pre svega zato što imaju svoj stav. Jer kod nas jednostavno nije dozvoljeno imati stav, imati svoje mišljenje. Onoliko koliko si poslušan i ponizan, toliko ćeš dobro proći. Međutim, svest ljudi se malo promenila, ne živimo više u nekom vremenu gde jednostavno slepo slušanje, izvršavanje naređenja, koje, da se razumemo, postoji dan danas. Mnogi ljudi koji sede na rukovodećim radnim mestima, pogotovo ovde u Policijskoj upravi Kruševac, i dalje slepo i ponizno slušaju, iako time čine zloupotrebe i razna krivična dela. Želeo bih malo samo
par nekih reči više da kažem o tim ljudima, pre nego što nastavimo. Oni su, kao što sam rekao, hrabri ljudi, koji su jednostavno pristali da se njihov slučaj predstavi javnosti. I oni su samo deo onih mnogobrojnih koji imaju iste takve probleme ili koji su u mnogo nekim drugačijim problemima, da kažem, sa kojima se nose kroz ovu profesiju. Prvi, kao što smo videli, Zvonko Lazarević od 1987. godine, 1987. je pripadnik Ministarstva unutrašnjih poslova, radio je kao saobraćajni policijski službenik u Policijskoj upravi Kruševac. Sada ću izneti neke stvari, da kažem, mi smo spremni na bilo kakve pritiske i posledice da trpimo za svega toga, što ću sada ja izneti pre svega. Postoje ljudi koji će svedočiti i mi samo želimo da prikažemo istinu, jer pre svega želeo bih da naglasim samo da moramo da shvatimo prvo šta je policajac. Ko je policajac? Policajac je jednostavno živo biće i on je čovek. Naša odgovornost u društvu je mnogo veća iz razloga što, pored te uloge građanina koje imamo, mi jednostavno imamo i ulogu ovlašćenog službenog lica. Nama su data ovlašćenja. Mi smo izvršni organ vlasti. Naše ovlašćenje ide toliko daleko da možemo da upotrebimo i vatreno oružje čak. Pritisci sa kojima se nosimo svakog dana na poslu su ogromni. Da li je to zbog postupanja sa licima iz kriminogene sredine? Da li je to zbog jednostavno nezrelosti pojedinih starešina koji jednostavno daju naloge policijskim službenicima kako da rade i na koji način? Razne intervencije. Da se razumemo, naš posao nije lak. Mi ne radimo, da kažem, na neki način, sem onog dela poslova iz oblasti unutrašnjih poslova koji su vezani za upravne poslove i tako neke slične. Daleko od toga da je lak. Jednostavno, taj policajac kada završi svoj posao, on mora da ode kući svojoj ženi i svojoj deci. A uslovi pod kojima radimo, uslovi pod kojima živimo, velika većina nas i nema svoj krov nad glavom gde treba da se vrati svojoj porodici. Trebamo da iznesemo jedan veliki teret u ovoj zemlji i trudimo se kao profesionalci da to i uradimo, velika većina nas. Međutim, postoji nekolicina onih koji nas uporno sputavaju u tome. Kao da im ne odgovara da bude sređeno stanje u društvu. Kako možemo da očekujemo da građanin bude zadovoljan postupanjem policijskih službenika ili službenika na upravnim poslovima koji svakodnevno rade? Rad sa ljudima je, znati sami, najteži rad. Moramo da jednostavno budemo i psiholozi dobri, da budemo na usluzi svakom, servis građana. Ako mi nemamo sređeno stanje, pre svega u našoj kući, mi ne možda očekujemo da imamo sređeno stanje onda i šire. Tako da mi samo želimo da unapredimo ovu službu našim zalaganjem, kao što se zalaže i gospodin Lazarević Zvonko, koji je svojevremeno, ajde da krenemo od priče koju ja znam, nesumnjivo je da politike svuda ima i da će se politika prožimati, nažalost, uvek kroz sve institucije. Trebalo bi da budemo depolitizovani. Razni pritisci koje doživljavamo, baš zbog toga, zbog te političke neke, političkih frakcija, struja koje postoje u okviru samog ministarstva, nas dovode do toga da imamo nesređeno stanje. Gospodin Zvonko Lazarević je neka njegova priča za koju ja znam, krenulo je to, mislim da je 99. bilo ili tako nešto, kada je postojao nalog da se oduzimaju vozila sa crnogorskim registarskim oznakama, oduzeo džip tadašnjem, to jest sadašnjem poslaniku Srđanu Milivojeviću i krenula je Golgota na neki način. Nakon toga pisao je prijave nekim autoškolama zbog određenih prestupa privrednih. Pokušavao je da ukaže na razne zloupotrebe koje postoje, kako od strane pojedinih građana, tako i od strane pojedinih policijskih službenika. Zbog svega toga on je označen kao nepodoban, kao buntovnik, državni neprijatelj, koji samo smeta službi u kojoj radi. Poslat je
u policijsku stanicu Trstenik, koja nezvanično, da kažem, važi za kazneni odred. 20 godina je radio kao saobraćajni policijski službenik. I onda je došlo do saznanja prilikom obavljanja poslova da određeni policijski službenici prilikom kontrole saobraćaja, to jest snimanja radarom, utvrđivanja prekoračenja, rade nepropisno. O čemu je bilo tu reči, zapravo snimali su radarom brzinu kretanja van naseljenog mesta, a prikazivali su kao da je prekršaj izvršen u naseljenom mestu. I onda možda zamislite razliku koja postoji u kilometraži i šta je propisano, tako da direktno su građani bili oštećeni. Jednostavno, kad je ukazao jednom od starešina u policijskoj stanici u Trsteniku, mislio da će to biti rešeno na neki način, da će neko biti procesuiran, da će biti pokrenuta odgovornost. Ništa toga nije bilo, naravno. On je kao čovek koji ima savest i koga je savest grizla zbog toga, što ništa nije mogo da uradi, pisao je zahtev da pređe iz saobraćajne policije u opštu policiju, da kažem, u redovni sastav, jer jednostavno nije želeo na takav način da obavlja taj posao. I zbog toga i dan danas trpi posledice. Ovo što sve budem iznao sada i što budem pričao, naravno, te neke stvari su zasnovane na pričama, za neke stvari postoje osnovi sumnje, indicije koje ukazuju, a za neke stvari imamo i čvrste dokaze, tako da već sad apelujem na sve nadležne organe, na tužilaštvo, na istražne organe, na policiju, pre svega, da preduzmu sve mere potrebne kako bi se utvrdila istina. Znači, da se razumemo, nije ovde optuživanje nikoga, da kažem. Mi samo želimo da se utvrdi odgovornost odgovornih lica za ono što su radili. Na neki način, sad, ne mogu da se ne pitam zašto taj isti čovek koji ima toliko iskustva, videli smo, on je završio fakultet bezbednosti u Beogradu. Znači, nije završio neku školu onako preko noći kao što znamo da se završavaju u našoj zemlji. Stručan je, ima znanja iz te vrste posla koje je obavljao. Zašto takav čovek, na primjer, ne može da bude načelnik odeljenja saobraćajne policije u Kruševcu, koje je upražnjeno već određeni period u našoj policijskoj upravi u Kruševcu? Mi znamo da bi služba neka, da bi bilo šta dobro funkcionisalo, mi moramo da imamo nekog ko će biti organizator posla, ko će rukovoditi, ko će vršiti kontrolu, ko će usmeravati, ko će vršiti edukaciju zaposlenih, ko će im jednostavno prenositi neko svoje lično iskustvo potkrepljeno teorijom koju je naučio u nekoj školi. Ja ne mogu da se ne pitam to. Ja pitam sada javno, pošto načelnik policijske uprave u Kruševcu ne želi da njemu ispod časti da odgovori na te dopise naše koje mi upućujemo stalno, koje mi jednostavno pitamo. Ko ste vi? Pa evo... Sindikat? Da. Više puta smo se obraćali i kao zaposleni, pojedinačno, i kao predstavnici sindikata. I ni na jedan dopis nije odgovor? Pa ja moram, mislim, ja sam poneo samo, neću pojedinačno ništa da pokazujem, sad nešto da vadim, ali samo želim da vaši gledaoci i ostali vide. Ovo je samo jedan deo. 6 godina pisanja. 6 godina, znači, slanja, traženja odgovora, traženja razumevanja. Jednostavno, naše želje za unapređenjem stvari u ovoj službi. Za unapređenjem odnosa i međuljudskih, za unapređenjem uslova rada. To je samo jedan deo. Ni na jedan nisu našli za shodno da odgovori. Dobro, Peđa, sad te još jednom pitam. Ovo su dopisi koje ste upućivali pojedinačno ili kao sindikat? Kao sindikat i pojedinačno. Dobro. Sad mi reci samo još jednu stvar, da raščistimo pre nego što te pitam da li imaš još nešto da kažeš vezano i za dvojicu ljudi koji su takođe predstavljeni u i pristali su da bude njihov slučaj iznat u ovoj emisiji. Postoji koliko sindikata policije? Postoji ih dosta, boga? Postoji ih dosta, nažalost. Mi svi znamo što je rekao, ja bih se sad, pošto sam malo pod utiskom, čitao sam pre par dana
jednu pouku jednog velikog čoveka koji je bio veliki prijatelj Srba pre otprilike 100 godina, koji je bio Srbin onda kada to nisu bili ni oni najveći Srbi. U pitanju je Rudolf Archibald Rice, čuli smo za njega. Čovek koji je volao našu zemlju i ovaj narod. I mi smo ga izneverili. Naravno, nije nam prvi put da izneverimo ljude koji se trude i koji daju sebe da bi nam bilo bolje. A on je ojađen tim našim iznevjeravanjem 1928. godine nam uputio jednu poruku zvučnu, kad je rekao: čujte Srbi, čuvajte se sebe. Ono što je čovjek opisao pre 100 godina, maltene, o nama kao narodu, naveo naše osobine, ali ne iz razloga da bi nas kritikovao, nego da bi nam ukazao jednostavno ko smo, šta smo, da bi nam dao smernice kako da idemo. Ja zaključujem, mogu slobodno da kažem da je on jednostavno kao da je naš savremenik, kao da živi sad ovde s nama. Ili da se ništa nije izmenilo ništa se nije izmenilo. Od 1928. Skloni smo toj neslozi jednostavno i razjedinjenju. I onaj ko želi da upravlja nama, on to vrlo lako vidi. I zato i postoje toliko sindikata. Postoje mnogo struja, nažalost, opet se to sve veze za tu neku politiku, mnogo frakcija u Ministarstvu unutrašnjih poslova, jedni vuku na jednu stranu, drugi na drugu, i naravno i ti sindikati. Svi se borimo za isti cilj. I ja verujem u to da ćemo, svi imamo, znači jednostavno svi želimo da obezbedimo bolje uslove rada. Ne želim sad da se ovo shvati kao neka kritika na račun sindikata, da li su ovi bolji ili ne. Ne. Jednostavno, u svakom od tih sindikata, kao i u svakoj instituciji u ovoj zemlji, postoje ljudi koji odstupaju malo i koji rade, naravno, interesi su i razlozi bavljenja nečim različiti u svakom od nas. Tako da mi svi zajedno se trudimo i mi smo dosta uspjeli. Svi sindikati su prošle godine mnogo učinili na poboljšanju i u poslednje vreme, znači na poboljšanju uslova rada i života policijskih službenika. Naravno, zahvaljujući na neki način i podršci ministra Dačića, koji je razumeo problematiku koja postoji u policiji. Međutim, otpor promenama je toliko veliki i ti problemi koji su nasleđeni od ranije su toliko veliki da, eto, ni prvi čovjek policije ne može da ih reši onako kako bi želeo da ih reši. Radiš na tome da, rekao si mi to uoči emisije, da ujediniš neke sindikate. Pa da, mislim, želja nam je da neka svaki sindikat zadrži svoju autonomiju. To bez danjih. Znači, svako misli da može da radi, nebitno je da li će biti 10, 15 sindikata ili 50 u policiji. Bitno je da mi svi imamo taj jedan zajednički cilj i interes koji ćemo jednostavno prezentovati u jednom zajedničkom telu, organu koji ćemo osnovati, znači ukoliko postoji želja, naravno. Mislim da tek onog trenutka kada budemo shvatili da samo slogom možemo da napravimo nešto u ovoj zemlji, da ćemo se tad pokrenuti. Dobro, Peđa, sada se vratimo na onu priču o još dvojici ljudi. Hoćeš za njih nešto posebno? Želeo bih da ukratko samo da iznesem, kad smo ih već predstavili na početku, Milan Manojlović, da kažem, policajac koji je završio Višu školu unutrašnjih poslova u Zemunu i Fakultet za obrazovanje rukovodećih kadrova u privredi, diplomirani pravnik, inteligentan dečko, pošten dečko, znam lično i u kakvim uslovima živi i njegove roditelje, što je jako bitno, znači nema iz prošlosti u porodici neko koji je bio problematičan. Dečko koji je 2007. godine počeo da radi i svi koji su počeli nakon njega da radi su dobili priznatu školu, njemu škola nije priznata, on radi sa srednjom školom. Kako mu nije priznata? Pa lepo, on ima fakultet, on ima 7. stepen stručne spreme, on je diplomirani pravnik, on radi sa srednjom školom. Takođe i Zvonko Lazarević ima fakultet, on radi sa višom školom priznatom. Jednostavno ne žele da uvaže to znanje koje ima i tu vrstu škole. Dok se primaju neki sa raznim drugim nekim školama koje nisu odgovarajuće. Ja ne mogu da shvatim da se za rukovodioce i starešine određenih organizacijskih jedinica postavljaju ljudi sa školama koji nemaju veze sa tom vrstom posla. Nemam ja ništa lično, da se razumem, znači, ni ostali
zaposleni, predstavnici sindikata protiv toga da li ti imaš višu pedagošku ili višu saobraćajnu ili učiteljski fakultet, ali ne možeš ti sa višom saobraćajnom ili završena neka škola za menadžera u saobraćaju da radiš na nekim poslovima tipa u kriminalističkoj policiji koji su vezani za rasvetljavanje imovinskih delikata ili slično. Ne možeš ti kao rukovodilac da radiš sa višom pedagoškom. Viša pedagoška je dobra škola, ali ima mesta i u policiji sa višom pedagoškom. Da se radi u odseku za psihološko-preventivno delovanje, na primjer, ili da se radi sa maloletnim učiniocima krivičnih dela, to je dobra škola za tu vrstu posla. Ali nije menadžerska škola. Nije škola koja jednostavno sveobuhvatno sadrži u sebi i elemente rukovođenja, menadžmenta i organizacije i svega ono što to prati funkciju procesa rukovođenja. Tako da imamo veliki problem sa tim. Svi oni, kažem, imaju svoj stav. I to je veliki problem. Nisu podobni zato što nisu poslušni. Kad kažem to nisu poslušni, ne da neće da rade svoj posao, ne da neće da izvršavaju ono što im se kaže, nego jednostavno ono gde je pogrešno i kad iznesu svoje mišljenje, oni odmah zbog toga budu obeleženi kao nepodobni i njima se svaka dalja mogućnost napredovanja zaustavlja. Jednostavno budu ucenjeni u ćuti i gledat ćemo nekako da ti priznamo školu. Hoćeš i za trećeg, da, Milićević Miroljub, čovjek koji živi u vrlo teškim uslovima, profesionalac, pravičan, pošten, hrabar, od 1992. do 2002. je radio kao saobraćajni policajac u Brusu. Čovjek koji je svojevremeno, znate da je tu bio ruta za šverc, taj deo dole, razne, to je nedozvoljena trgovina, znači robom. Čovjek koji je svojevremeno oduzeo određenim licima džip i cigarete koji su švercovali u vrednosti od 30 i nešto hiljada maraka, kome su nakon toga podneli prijavu za primanje mita, ta ista lica su bila uključena u tu priču. Nažalost, zakon je tad bio takav da podizanjem same optužnice, stupanjem optužnice na pravnu snagu, iako još nije utvrđena odgovornost i krivica, mogu si da dobiješ prekid radnog odnosa, njemu se to desilo. Držali su ga u pritvoru 5 dana, a vodili su ga na rasporedu da je na godišnjem odmoru, kroz rednu listu. Čovjek je dobio oslobađajuću presudu Okružnog suda u Kruševcu i dobio oslobađajuću presudu Vrhovnog suda Srbije. Potvrdio je to i njega nisu vratili na posao. Više puta se obraćao nadležnima sa molbom za prijem u radni odnos, jednostavno ignorisanje zahtjeva uz odgovore da ne postoje uslovi da se udovolji trenutno njegovoj molbi. Mi sad krenuli smo od prošle godine od avgusta, obraćali smo se nadležnim u Beogradu, oni su nas uputili na načelnika policijske uprave u Kruševcu koji mora da da predlog za prijem u radni odnos. Obratili smo se načelniku policijske uprave u Kruševcu jednostavno i tu smo samo, očekivali smo da nećemo dobiti nikakav odgovor, kao što i jeste. Tako da to izbegavanje na neki način, jednostavno nepostojanje te povratne komunikacije od strane starešina, od strane nadležnih, onih kojima se obraćamo, to je veliki problem koji postoji kod nas i time samo pokazuju zapravo njihovu nevoljnost i nespremnost da promene nešto, jer im je bitnije da se drže te fotelje koje su dobili, u većini slučajeva, kažemo, sa neadekvatnom školom, jer imamo primere, počeši od gde mi radimo u policijskoj stanici u Trsteniku, da starešine su postavljene na takva radna mesta, da rukovode organizacionim jedinicama bez adekvatne škole za to radno mesto. Ako je predviđeno fakultet za to radno mesto, oni imaju višu školu, njima je dato da budu rukovodioci, ali zbog toga oni ćute i slepo izvršavaju sve što im se kaže i često na štetu samih zaposlenih, samih radnika. Mi želimo da stanemo na put tome i spremni smo da idemo do kraja sa tim. Iako postoje svakodnevni razni pritisci, kroz pokretanje raznih disciplinskih postupaka, pozivanja na razgovore, pretnji, ucena i tako dalje, pa čak i danas, evo, mislim, slobodno mogu da kažem da pre nego što sam došao ovde u emisiju, bio sam pozvan na razgovor od strane načelnika policijske stanice u Trsteniku, kako bi me upozorio, a po nalogu pojedinaca iz policijske uprave Kruševac, određenih starešina,
da nemam pravo da dođem, da se obratim i da mogu da snosim zbog toga posljedice. Ja sad kažem vama i građanima, snosit ćemo posljedice koliko god treba. Idemo do kraja jer mi želimo da stanemo na put više toj autokratiji, da kažem. Ali kamo sreće da je autokratija. Jer kao što je rekao taj isti načelnik policijske stanice u Trsteniku, kada smo ga jednom prilikom pitali, sedeli smo u krugu starešina samo, znači bio je tu komandir, zamjenik, pomoćnik komandira. Pitali smo ga jednostavno koji je kriterijum za nagrađivanje starešina. Za neke rezultate rada i ostalo. Jednostavno, izjava njegova je bila, prvo, verovatno je bio šokiran kako mi smemo tako nešto da pitamo. Da dok je on tu, nema demokratije, da možemo da zaboravimo na demokratiju. Zar to nije direktno narušavanje Ustavom proklamovanih načela? Ustav je zasnovan na načelima demokratije. Piđa, rekao si, sedeli smo u krugu, aj sad za ljude koji to ne znaju, ne znam ni ja te činove, si ti starešina ili nisi? Da, ja radim kao jedan od starešina, ja sam, da kažem, moje radno mesto se zove unapređenje organizacije i funkcionisanja policijske ispostave, nekada je to bilo mesto pomoćnika komandira. Radim kao starešina i nisam podoban jer kao starešina ne želim da radim protivzakonito i onome što oni nalože, a za što ja procenim da nije u skladu sa zakonom. Tako da, kao što sam rekao na početku, ja nisam podoban. S druge strane, predstavnik sam zaposlenih, predstavnik sam policajaca, jer mi moramo da shvatimo jednu stvar. Posao, početne oni, da kažemo, saznanja šta se dešava na ulici, kreće od policajca koji je na ulici. Ne kreće od nas koji sedimo u kancelarijama, koji smo zaštićeni i od kiše, i od vetra, i od loših vremenskih uslova, i od raznih pritisaka, i rada sa građanima, znači sa različitim vrstama i tipovima ljudi. To radi policajac. I mi to moramo, kad kažem mi, mislim na starešine, to moramo da znamo i da shvatimo. I za takve ljude trebamo da se borimo. Trebamo da im obezbedimo uslove rada, trebamo da im jednostavno obezbedimo, damo priliku da sebe jednostavno iskažu kroz tu službu. Evo ja pokušavam da odgovorim na sad poruke, sad ne mogu da kažem ljudima da putem Facebooka ne postavljaju pitanja, silno su neka pitanja i tako dalje i tako dalje. Da li se ti slažeš da pogledamo prilog koji ste ti doneo, to je tvoj nastup iz Medija centra u Beogradu? Da, to je sa konferencije za medije prošle godine, 8. jula u Medija centru u Beogradu, gde... Pa ja ću te zamoliti da posle i iskomentarišeš to što smo imali prilike, što ćemo imati prilike svi zajedno. Moje ime je Predrag Vučetić. Želeo bih pre svega da se zahvalim predstavnicima medijskih kuća koji su danas ovde sa nama i nadam se da ćete vođeni principom i načelom istine preneti naš glas široj javnosti. Na početku bih citirao Teodora Roosevelta koji je rekao jednom prilikom: ako treba da biram između mira i pravde, onda biram pravdu. Institucija koja bi trebalo da predstavlja oličenje profesionalizma i poštovanja prava pretvorena je u anarhiju i bezakonje, zahvaljujući pojedincima koji radi ostvarenja ličnih ciljeva nanose štetu zaposlenima u MUP-u i uopšte društvu. Samovolja i bahatost u radu pojedinih rukovodilaca uz primjenu odomaćenog i omiljenog instituta nazvanog diskreciono ocena starešine svakodnevna je i potiskuje i obezvređuje značaj i snagu Ustava, zakona i podzakonskih akata, sudskih odluka i stručnih mišljenja ljudi. Razlog ovakvog stanja u MUP-u leži pre svega u činjenici da se isti ti rukovodioci postavljaju na radna mesta neadekvatno njihovoj stručnoj spremi, jer je nadređenima potrebnija poslušnost i poniznost, a ne stručnost i kvalitet. Zato možda pravilnik o sistematizaciji i unutrašnjem uređenju u MUP-u i pravilnik o platama zaposlenih u MUP-u jesu dva najčuvanija dokumenta do kojih zaposleni ne mogu doći. A kada isti potraže prava na osnovu tih pravilnika, nazivaju se drskim i bezobraznim,
čime se sprečavaju da svoje znanje implementiraju u organizaciju i time doprinesu sveukupnom efektu i efikasnosti te organizacije. O tome koliko je starešina postavljeno, znači uprkos njihovoj kriminalnoj prošlosti, suvišno i govoriti. Kao što bi rekao jedan bivši naš ministar, pravdajući izvršenje svog krivičnog dela, mladost, ludost. Otpor u primjeni pozitivnih pravnih propisa toliko je veliki da kada su primjera radi predstavnici Nezavisnog policijskog sindikata Srbije nakon bezuspešnog višegodišnjeg ukazivanja postojanja kršenja zakona o radu u policijskoj upravi u Kruševcu, u delu koji se odnosi na naknadu troškova prevoza za dolazak na rad i odlazak s rada, pokušali da ličnim putem reše uočenu problematiku na sastanku održanom sa načelnikom policijske uprave u Kruševcu, gospodinom Petrović Miljanom, doživjeli da isti moju malenkost nazove bezbednosno interesantnim licem koji ne zaslužuje da uđe na njegova vrata i pozvao se na specijalnog tužioca, gospodina Miljka Radosavljevića, kome je prosleđen izveštaj o krivičnom delu koje je navodno izvršeno. Nije neobičajno da su u Ministarstvu unutrašnjih poslova starešine pozivaju na razne poznaničke, prijateljske i rodbinske veze kako bi ulivanjem straha zaposlenima ojačali svoju autokratiju i autoritet. Kažem autokratiju jer demokratije nema. To je potvrdio i bliski saradnik gospodina Miljana Petrovića, komandir policijske stanice u Trsteniku, Goran Spasić, koji je ispod celokupnog starešinskog sastava, kada su pitali za ostvarenje svojih prava, vidno izrevoltiran time, vikajući na prisutne, izgovorio: ja određujem kako će biti. Kakva bre demokratija? Zaboravite na demokratiju dok sam ja ovde. Inače, reč je o osobi koja svesno krši prava zaposlenih, njihovu privatnost vladeći listinge njihovih privatnih poziva, zloupotrebljavajući službeni položaj, prikrivajući prekršaje i krivična dela koje vrši i sprovodi torturu u policiji. I sve ovo zahvaljujući podršci u liku i imenu gospodina Miljana Petrovića, koji ga doveo na radno mesto, na kom je 2 godine proveo u zvanju sa visokom stručnom spremom i primajući platu za isto, iako imao nižu stručnu spremu. Naravno, kada se to otkrilo, pitanje odgovornosti niko nije smeo da postavi, a komandir Spasić Goran je i dalje na toj funkciji. To je samo jedan u nizu starešina dovedenih od strane gospodina Petrovića, čija je neophodna poslušnost zaokružena zapošljavanjem najužih članova njihovih porodica. Stiče se utisak da što se više krši zakon, to se više napreduje u Ministarstvu unutrašnjih poslova. Protiv Miljana Petrovića već je podneta privatna tužba zbog klevete, a protiv istog i komandira policijske stanice u Trsteniku Spasić Gorana sledi podnošenje krivičnih prijava zbog povrede prava po osnovu rada, zloupotrebe službenog položaja, mobinga i sprečavanja sindikalnog delovanja, koje će obuhvatiti i ime disciplinskog starešine Milenković Ivana u Kruševcu. Predstavnici Nezavisnog policijskog sindikata Srbije ne žele više da slušaju razloge i pravdanja nadležnih, jer kad ima volje, ima i načina, a kad nema, traže se razlozi. Nezavisni policijski sindikat Srbije ima snagu i volju da istraje do kraja u ostvarivanju svojih prava i doslednog sprovođenja zakona. Jer kao što sam citirao na početku, ako treba da biram između mira i pravde, biram pravdu. Hvala. Peđa, ti svašta nešto ovde napriča, ja to moram onako da sublimiram u jednu rečenicu, svašta nešto napriča, a meni je ostalo onako zanimljiva rečenica: bezbednosno interesantna osoba, si ti, jel da? Šta to treba da znači? Aj, prevedi nam. Pa, kad je neko bezbednosno interesantna osoba, onda znači da se prema njemu preduzimaju određene mere i radnje, zbog sumnje da se bavi određenim nedozvoljenim radnjama, to je krivičnim delima i slično. Kao što ste videli na snimku, otišao sam da se borim za prava radnika. Jednostavno, nisu nam plaćani troškovi prevoza, troškovi puta koje imamo za dolazak na posao, odlazak sa posla. Kada smo ušli tamo, doživao sam jako veliku neprijatnost, da me, kao što sam rekao, načelnik tada isproziva, da počuje da viče, načelnik Miljan Petrović, da sam bezbednosno interesantno lice, da sam predmet bezbednosne te provere, povezao me sa organizovanim kriminalom. Znate vi šta znači prozvati nekog i povezati sa organizovanim kriminalom u ovoj zemlji? Da sam ja bio u šoku, iskreno vam kažem. U datom trenutku nisam znao o čemu je reč. Video sam
Zapravo shvatio sam šta su pokušali i šta pokušavaju i dalje. Pokušavaju da onim već jednostavno ustaljenim metodom koji se zove zastrašivanje, da izgrade svoj autoritet. Ne pokušavaju svojim nekim kvalitetima da dopru do zaposlenih i, kao što sam rekao, protiv načelnika Miljana Petrovića podneo sam tužbu za klevetu. Sud će da utvrdi, nadam se, ono što jeste istina. Između ostalog, nakon toga poslao sam načelniku, to isto načelniku Miljanu Petroviću, jedan zahtev prema zakonu o pristupu informacijama od javnog značaja, da mi dostavi kopiju tog izveštaja gde se navodno spominjem kao lice bezbednosno interesantno povezano sa organizovanim kriminalom, gde sam dobio odgovor da zbog toga što je u pitanju delo organizovanog kriminala ne mogu da mi se dostave traženi podaci jer bi se time ugrozio postupak. Umeđu vremenu sam se takođe obratio Tužilaštvu za organizovani kriminal u Beogradu, gospodinu Miljku Radisavljeviću, gde sam isto tražio. Bukvalno istog dana, kao i iz Policijske uprave Kruševac, stigao mi je odgovor da u tom tužilaštvu ne postoji izveštaj pod mojim imenom. Kada sam vidio za istu stvar dva različita dopisa, jednostavno pisao sam onda prigovor, odnosno žalbu povereniku za informacije javnog značaja, gospodinu Rodoljubu Šabiću u Beogradu, i sad je taj postupak u toku. Jer želim da isteram istinu do kraja. Ja ne mogu da opet kažem, ja toliko toga ne mogu da shvatim više u toj policiji. Kao što je rekao jedan moj prijatelj, kolega, gde prestaje logika, tu počinje policija. Ja zaista ne znam na kakve sve načine i čime se sve više služe pojedine stareščine u ovoj Policijskoj upravi Kruševac. Da bi držali pod kontrolom, nazovimo pod kontrolom, ljude zaposlene u ovoj policijskoj upravi. Jednostavno nemaju razumevanja, ne čuju nas. Ama zašto, Peđa? Zbog čega? Šta je uzrok svemu tome? Evo, ja ih pozivam da dođu ovde. Ja ih pozivam da dođu u ovu emisiju, da se suočimo i da kažemo jedni drugima, pošto do sad nisu želeli. Meni lično interesuje zašto neće. Šta je to? Šta smo mi? Jednostavno, ja smatram, ja sam starešina, ali ja smatram da starešine ne rukovode kompjuterima, papirima, mašinama, već ljudima. Ljudima koji su živa bića. Mi da bismo mogli da imamo kvalitetnu organizaciju, mi moramo da imamo motivisane ljude za rad. Vi gde god uđete danas, ja tvrdim da ćete 90% i više zaposlenih u Policijskoj upravi Kruševac da čujete da su nezadovoljni. Trenutno. Čime? Uopšte. Da li je to što ih ne razumeju starešine, što neće da ih uvaže? Kada koleginica ode da pita starešinu, izvini, moje dete, da li mogu, završilo je fakultet, da li mogu da ga zaposlim u policiju? Oni jednostavno budu tako izvređani i obično odgovor koji dobiju, pa evo nisam ni ja zaposlio svoju ženu. To je sad jedna posebna tema, zapošljavanje žena u policiji, što sam spomenuo. Nemam ništa protiv toga, da se razumemo. Da li smo mi koji smo u policiji, pogotovo starije kolege, mi mlađi nismo zakačili možda ta ratna dešavanja, da li su ceo svoj život posvetili ovoj službi, koja im nije na pravi način vratila. Nisu dobili ni ono što ih sleduje po zakonu, ni novčano, ni stanove. Znači nisu dobili ništa na neki način. Tek od skora je počelo. Kažem opet, zahvaljujući tom razumevanju ministra Dačića. Počeli smo da dobijemo ono što nas sledovalo po zakonu od vajkada, ali se nije primenjivalo. I prvi sam za to da se da prilika zaposlenima jednostavno u ministarstvu, da se njihovi najbliži, ali to ne može da ide u pravcu da se privatizuje. Vi imate situaciju da se zapošljavaju uglavnom žene, jedino tih poslušnih i podobnih ljudi, u većini slučajeva starešina. Oni koji obavljaju određene rukovodeće delatnosti za neke oblasti u Policijskoj upravi Kruševac. I onda imate situaciju, jednostavno odjednom samo čujemo, primljena je žena od tog i tog starešine da radi. Koji su kriterijumi?
Zašto se ne da prilika podjednako svima? Pa čekajte, ako već tamo zakon o policiji kaže da policijski službenici za prijem policijskih službenika ne mora da bude raspisan konkurs, ali mora da postoji kriterijumi. Na koji način? Ko zaslužuje da dođe na to radno mesto? Neka to bude bilo čija od zaposlenih žena, ali da se jednostavno stavi da se kaže na osnovu tih i tih kriterijuma mi smo primili tu i tu osobu na rad. A da ne pričamo o tome što imamo velike probleme. Naprimjer mi, ja sam tražio jednim dopisom od načelnika Milana Petrovića da mi se izjasni, da mi odgovori broj zaposlenih u policijskoj upravi Kruševac koji imaju rešenje na policijsku stanicu Trstenik glasi. Nisam te razumio. Rade u Kruševcu, rade u Kruševcu, a imaju rešenje, glasim, jednostavno na Trstenik. Policijska stanica u Trsteniku. Vode se da su u policijskoj stanici u Trsteniku, zapravo rade u Kruševcu. Zašto? Pa zašto? Jednostavno treba neko da bude primljen i gde ima slobodnih mesta, aha, evo ima u Trsteniku. A to što mi sad ne možemo, mi sad onda imamo situaciju da nečija žena od starešine koja radi u Kruševcu ima rešenje na Trstenik. Ona zauzima direktno mesto nekom u Trsteniku. E sad, pošto nje nema tamo fizički, nije prisutna, jer radi u Kruševcu, a vodi se da po sistematizaciji da je u Trsteniku, ona jednostavno opterećuje naše zaposlene. Jer mi onda imamo situaciju da mi moramo iz saobraćajne policije koja ima u Trsteniku da uzmemo pripadnika, dajem za primer, da uzmemo pripadnika saobraćajne policije da ga stavimo da radi, ili da stavimo dečka koji ima završenu policijsku akademiju, a radi sa srednjom školom. Da radi na tim poslovima na kojima treba da radi ta osoba koja ima to rešenje. To je veliki problem. Drugi veliki problem je što imamo ljude, na primjer, u policijskoj upravi u Kruševcu koji imaju lekarsko uverenja da nisu sposobni za obavljanje poslova sa oružjem. Znači da jednostavno nisu sposobni da budu ovlašćena službena lica, koji su se obraćali rukovodiocu u Kruševcu, načelniku, da ga pomere sa tog radnog mesta. Ima dokaze jednostavno sa ciljenog pregleda zdravstvenog da nije sposoban za rad sa oružjem. Niko ne čuje to. Niko ne želi da odgovori. I onda se posle čudimo što imamo situaciju kao što smo imali pre nekoliko godina u Nišu, da kolega ubije nekoliko kolega. Niko ne vodi računa jednostavno ni o toj psihološkoj strani, ni o sposobnosti, koliko ko može u ovoj službi. Znači, jednostavno, upravljanje ljudskim resursima, po meni lično, je ravno nuli u policijskoj upravi Kruševac, zato što se ne vodi računa i ne čuju se glasovi nas zaposlenih koji pokušavamo da ukažemo, jednostavno ljudi to i to. Da li je to za tako neke stvari ili za neke mnogo prostije, tipa kada sam dao predlog još 2008. Mi znamo svi da zakon se pravi u datom trenutku prema uslovima koji vladaju, raznim uslovima. Tako je. Znamo, svesni smo kolike su vrućine, da kažem, temperature leti. Kada sam ja dao predlog, ajde uz interventne uniforme, da dozvolimo ljudima da nose majice. Sašićemo majice, a to sam video opet na primjeru neke druge uprave ili gore Beograda, gde čak imati biciklističke patrole koji rade, znači u bermudama, u majicama, znači polo majice. Jednostavno nije to bilo kakva oprema. Sve se to odradi kako treba. Odgovor koji sam dobio od načelnika policijske stanice u Trsteniku je to nije predviđeno pravilnikom uniformi. Jednostavno, pa prvi, zašto nisu kaženi ti rukovodioci ostalih nekih policijskih uprava koji su to uveli još godinama pre nego što sam ja dao predlog unazad? Da bi sad uveli, na primjer. To je samo primjer, kažem, jedan... Da, Peđa, tu ćemo za čas da stanemo, da bismo pogledali par reklamnih poruka, živimo od sponzora, takva je stvar, a onda gledamo još jedan prilog, i to protest policije 26. decembra prošle godine održan, vrlo malo ili ja bih rekao skoro nikako ispraćeno u medijima. Da. Jer sam dobro najavio taj prilog. Ajmo reklame, pa onda prilog. Dabi se nalazi u elitnom delu grada. Raspolaže sopstvenim parking prostorom, konferencijskom salom, restoran salom, TV salom. Novo u Dabiju od 15. marta Zumba, aerobik, latinoamerički i standardni plejsovi za odrasle, cena 1000 dinara.
Informacije i prijeve na telefon 061 67 48 276. DABI. Vlasinac nekretnine. Prodaja nekretnina iz vlasništva bez provizije. Prodaja ostalih nekretnina sa provizijom od samo 1%. 442 960 kod Hale sportova. Vlasinac nekretnine. Poštovane koleginice i kolege, sestre i braćo, posljednjih dana mogli smo da čujemo razne priče o motivima ovog štrajka i protesta. Danas moramo jasno i glasno da kažemo zašto smo se ovde okupili. Od prvog dana kada smo postali deo Ministarstva unutrašnjih poslova, od nas se tražilo da se u radu rukovodimo načelom profesionalizma. Međutim, svi znamo da je naša profesija obezvređena, da su životi policijskih službenika obezvređeni. Mi nećemo i ne smemo dozvoliti da se ovaj protest pretvori u bojno polje na kom će se lomiti koplja političkih oponenata. Naš primarni zadatak je bezbednost građana ove zemlje. Mi samo... A šta je njihov zadatak? Izvinjavam se. Mi samo tražimo od države da brine o stubu te bezbednosti, a to smo mi, policija. Jer ako brinu o nama, time će pokazati da brinu i o građanima i o njihovoj bezbednosti. Zahvaljujući policijskim sindikatima, članstvu koje ih čini, i ministru, gospodinu Ivici Dačiću, učinjeni su značajni pomaci u prethodnom periodu da dobijemo status kakav zaslužujemo.
značajni, ali nedovoljni. Jer u našoj zemlji, a nažalost i u samom Ministarstvu unutrašnjih poslova, postoje mnogi koji ne žele da imamo jak policijski sistem koji je izgrađen na osnovama demokratije, poštovanja zakona i prava. Pokazat ćemo im da ne mogu ti isti da odlučuju o našim životima i životima naših porodica, jer ti isti nemaju razumevanja, sluha i poštovanja prema težini poslova koje obavljamo. Za kraj možemo mi poručiti samo ovo. Ne činite drugima ono što ne želite da se vama čini. Hvala. Tvoj govor, da? Ispred ministarstva? Ispred Vlade Republike Srbije. U Beogradu. Dobro. Šta se dešavalo tu? Kratko mi reci još. Pa ništa. Znam da je bilo tvrdo, boga mi. Pa bilo je, ali dobro se završilo, da kažem, kasnije je to bilo, znači, utvrđivanje koji su zapravo bili razlozi štrajka i ostalo, ne bi sada dužimo oko toga. Uglavnom, mi smo otišli tamo da pružimo podršku vladavini prava, a ne pojedincima, se razumemo, i da iskažemo jednostavno naše nezadovoljstvo trenutnim statusom. Kao što sam rekao, znači, nećemo dozvoliti da iko upravlja našim životima, jer mislim da svaki građanin ove zemlje ima pravo podjednako na uslove života i rada, tako da mi se samo borimo kroz to što se borimo kao sindikat za prava zaposlenih u Ministarstvu unutrašnjih poslova, podjednako svih, tako se isto borimo i za poboljšanje i primjenu prava građana. Evo ovako, ja imam obavezu sad, poštovani gledalci, da vam kažem par stvari. Ja znam, evo, i pričam iz režije, i Saška mi je to rekla, i ponovo mi Aleksandar to napominje, da telefoni zvone non stop. I vi se nećete naljutiti što ovog puta sam uvažio želju našeg gosta da ne odgovaramo na telefonske pozive gledalaca, zato što je tema osetljiva. Ja verujem da prvi put jedan policajac ovako otvoreno priča pred kamerama o svim problemima koji tište policiju. To je jedna stvar. Druga stvar, ono što ne možemo da sprečimo sve i da hoćemo, to su ove silne poruke koje sam dobio na svoj mobilni telefon i evo nekoliko poruka koje će samo onako, a sve se svode, barem ih 50 bilo koje sam čitao ovde i odgovarao na neke na koje sam uspeo da odgovorim na Facebooku. Dakle, Biljana Mijajlović, pozdrav Peđi, šteta što nema više takvih u našoj policiji. Pa onda Miloš Miletić, svaka mu čast, pozdrav za tvog gosta. Pa onda Pera Krušeljina, Lalti vera za ovog gosta, mnogo hrabar dečko, policijska uprava Kruševac ti je kao i ostatak Kruševca puklo, bre, sve otišlo bestraga. Jer se sveukupno stanje u društvu, Peđa, po tvojom mišljenju, prenosi na policiju ili nešto tamo drugo u pitanju? To je neminovno. Jednostavno, društvo je povezano, mi smo servis građana. I kako trpe građani, tako trpimo i mi i obratno. Kako je stanje... To si lepo rekao, vi ste servis građana. Da. To si mnogo lepo rekao. Dakle, vi ne postojite tek da bi postojali sami za sebe. Jednostavno, mi trebamo da budemo tu, da brinemo, pre svega, kao što sam rekao, o bezbednosti tih građana. To je naš primarni zadatak. I sve oni drugi poslovi koji direktno utiču na ostvarivanje njihovih prava. Tako da, jednostavno, mislim, moje gostovanje ovde nema za cilj, ne napadam ja nikog, nemam ništa lično ja. Za sve te ljude koje sam poimenično isprozivao ili koje nisam, a možemo mi da pričamo i ako treba da napravimo serijal od ove emisije, dovešću i druge goste koji su spremni da pričaju, zaposlene u policiji. Jednostavno, nije naš cilj, nemamo ništa lično protiv rukovodilaca trenutnih, da se razumemo. Znači, nije da nama ne valjaju rukovodioci, da su oni, svi smo mi ljudi koji imamo i svojih vrlina i svojih mana. Niko od nas nije savršen. Jednostavno, borimo se protiv načina rada
takvog ustaljenog načina rada tih rukovodilaca protiv sistema koji je uvrežen i koji postoji već možda i desetinama godina unazad. Svako od nas pruža na neki način otpor promenama, ali promene koje mi zahtevamo nisu promene koje štete. Jer, evo, samo jedan primjer, znači, što kaže, kratak, kad sam sad to već spomenuo, nama, kao što sam rekao, nisu hteli da plaćaju te troškove dolaska na posao, te putne troškove. Nisu, jednostavno, otpor je toliko bio veliki. Videli ste, znači, na konferenciji za medije, ono što sam rekao, da i načelnik naš u Trsteniku je jednostavno pretio kako će biti vršene kontrole, kako ne može to tako. Pritom, taj isti načelnik je, ono što mu je pripadalo po zakonu, imao je službeno vozilo dato na korišćenje. On je sa tim službenim vozilom išao kući, svakodnevno vraćao se kući. Ja sam policajce moje. Mi slabo stojimo sa opremom, sa vozilima, više puta sam im nudio svoju ličnu pomoć, imam dosta kontakata po svetu, sa policijama raznih zemalja koji jednostavno nude, hoće da daju neku malu donaciju koja za njih ne predstavlja ništa, da donesem, da dam opremu. Jednostavno niko od njih ne želi to da čuje. To isto, taj isti načelnik koji je toliko pružao otpor, naravno računajući tu i gospodina Miljana Petrovića, načelnika policijske uprave u Kruševcu, o kome smo pričali već, to je toliko daleko išlo, da kažem i pretnje i ne znam šta sve, da kad smo se na kraju izborili za te putne troškove da nam se plaćaju, taj isti načelnik se odrekao svog službenog vozila, ostavio ga je. Iako sam više puta pričao, nemamo čime da šaljamo policajce na teren. Ako verujete, slao sam policajce da obavljaju zadatke autobusom, da idu gradskim autobusom tamo gde rade, da bi obavili posao. Kada su počeli da se primaju putni troškovi, prvi je podneo zahtev za putne troškove i odrekao se službenog vozila, kad je video da pare ležu. To je samo činjenica koliko to ide daleko. Sve ovo što su se sindikati izborili, a za što starešine pružaju veliki otpor, retko će da nađete starešinu da je član sindikata u Policijskoj upravi Kruševac. Možda na prstima jedne ruke da se nabroje. Znači, nemate. Zato što pružaju toliki otpor i ne smatraju nas za da kažem, neku vrstu saradnika. Iako mi to stalno njima pokušavamo da dokažemo da smo mi tu zajedno. Jednostavno izabrali smo da budemo u sindikatu, jer kao kolektiv lakše ćemo da ostvarimo svoje prava nego kao pojedinci. Jasno. Ali oni su jednostavno gluvi na te naše molbe, vapaje. Ja sam, iskoristit ću tvoj boravak ovde, a polako si primičemo kraju emisije, pa ću te zamoliti da mi odgovoriš kratko i jasno na 2 ili 3 pitanja, zavisno od odgovora. Ja sam u jednoj od svojih ranih emisija govorio o tome da sam čuo da postoji kažnjavanje policajaca ako ne ispune svoju neku normu, a norma je recimo toliko i toliko saobraćajnih prekršaja, recimo. Ima li toga? Pa bilo je toga. Bilo je dok se, mogu slobodno da kažem, lično nisam izborio za te stvari, a opet uz razumevanje i podršku ministra Dačića prošle godine na pregovorima 9. juna u Beogradu. Jednostavno, normativi, koliko čega mora policajac da ima, ne postoje. Nigde nisu propisani. Da li mora da imaš ovoliko prijava, ne znam, sve je opet to malo šire gledano povezano s nekim drugim stvarima, tako se puni i budžet i razumete sve, znači kako to funkcioniše. Jednostavno, sve je počelo tako kako sam došao do toga da primetio sam da je to protivno zakonu, na takav način kažnjavanje policajaca. Počelo je tako što je članica sindikata, koleginica jedna, bila kažnjena 5%, od svoje plate uzeto 5%, zato što nije imala navodno dovoljne rezultate rada. Kada sam napisao žalbu žalbenoj komisiji vlade, ta žalba ista je bila usvojena i na neki način srušen je višegodišnji sistem rada tim usvajanjem te žalbe. Nakon toga su mi podneli predlog za pokretanje disciplinskog postupka za tešku povredu službene dužnosti. Razlog je bio narušavanje ugleda službe i odnosa među zaposlenima, zato što sam pisao tu žalbu i priložio odgovarajuće akte uz to kao dokaz. Tako da, nakon toga, dao sam sebi, a i komandiru mom obećanje da ću, iako nisam zakonodavac, pokazati da to nije ispravno. Tako je i bilo. Kažem, to je 9. juna prošle godine
protokolom koji smo potpisali, zaključili sa Ministarstvom unutrašnjih poslova, bilo je 6 udruženih sindikata u tim pregovorima, izdejstvovano je, tako da od tada više ne postoji kažnjavanje policajaca, koliko je moglo do 20% na mesečnom nivou od plate su mogli da budu kažnjeni po opet diskrecionoj oceni starešine. Bilo je velikih tu zloupotreba. Kažem vam, znači dođe kraj meseca i onda sedne se i onda se vaga šta je koliko ko radio. Možda ovog meseca ja nisam bio, jednostavno imam nekih svojih ličnih problema. Jednostavno nisam bio spreman da ostvarim, da pokažem dovoljno, da dam dovoljno sebe kroz službu za taj mesec. I imao sam manje rezultata nego obično. A to ne znači da treba odmah da se skidaju glave ljudima zbog toga. Jednostavno, mora da se gleda malo to šire. Tako da upravo iz tih razloga i naravno, jednostavno nekom starešini se ne svidiš kao radnik, sad ću ja njega, to je bilo diskreciono pravo starešine da procenjuje, da daje predloge za kažnjavanje i za nagrađivanje, naravno, s druge strane. Tako da, eto, kažem, to kažnjavanje ostalo samo zbog zakonom propisanih lakih i teških povreda službene dužnosti koji se utvrđuju opet u postupku. Znači, mora policajac da da izjavu, mora da se sasluša, moraju svedoci, mora svi dokazi da se uzmu u obzir, ako je nešto pogrešio da se kazni. Znači, ne može samo ja sam rešio na kraju meseca i to je to. Evo ovako, tema ove emisije, Peđa, bila je podobnost policajaca, poltronizam ili profesionalizam. Ti se zalaže za ovo drugo, je li tako? Za čiste profesionalce u poslu. Za prvo, profesionalizam. Ne, ja sam rekao poltronizam ili profesionalizam. Aha, izvini, nisam te čuo. Za ovo drugo, znači profesionalizam. Isključivo za profesionalizam, znači. I za stručnost i za znanje. A ne za poslušnost i nestručnost. Tako da... Očekuješ i da imaš posledice što si gostao na televiziji Plus u emisiji Ispovedanica? Pa, iz svog ličnog iskustva, obzirom na sve ovo što smo do sad pričali, što sam do sad radio i zalagao se i trpim određene pritiske i posledice, očekujem naravno i posle ove emisije, a imajući naročito u vidu da sam danas bio upozoren da ne smem bez saglasnosti biroa za saradnju sa medijama da izađem, tako da, ali spreman sam, kažem, znači ne samo ja, i ovi ljudi koji su bili predstavljeni na početku emisije i mnogo više njih. Očekuješ li da imam ja, pošto si me to i pitao, imaš li čuli smo se telefonom i pitao si me mogu li ja da dođem ili imaš nekih pritisaka? Pa, lično mislim da ne mogu da vrše pritisak na medije. Postoji, naravno, kao i u svakoj zemlji, na neki način cenzura medija, što je i protest policije pokazao, nije prikazano potpuno sve ono što se dešavalo. Dobro se završilo kako je krenulo, tako da lično mislim da ne bi trebalo da postoje neki pritisci zbog vas, a i u slučaju da postoje, mi smo spremni da stanemo uz tebe, uz članove tvoje ekipe, uz sve građane koji se zalažu za jednostavno istinu, za pravdu, za pravičnost, za zakon, za poštovanje, za poštenje, jer jedni bez drugih ne možemo. To je jednostavno tako, ne možemo da funkcionišemo odvojeno, moramo svi da budemo zajedno, moramo da se držimo, moramo da pomažemo jedni drugima, na kraju krajeva svi smo građani ove zemlje i ako se ne držimo i ako ne pomažemo ovoj zemlji, nećemo moći da pomognemo ni nama samima, a ni šire. Hvala ti najviše što si izdvojio vreme i govori. Hvala vama i spreman sam što kaže i u nekim narednim emisijama da se družimo, da iznesemo još više stvari. Ja sam došao, pazite sad, ova emisija od svog starta ima jednog sponzora, sad ima još mnogo više sponzora, ali jednog sponzora, taj sponzor se zove građevinska firma Vlasina Cigda. I sad ja znate da nisam sklon da nekog hvalim nešto, posebno reklama za reklamu i to vam je to. Dobili ste, eto, u okviru sponzorstva. Ali sam danas došao do jednog fenomenalnog poteza koje je ova firma uradila i moram to da vam pokažem i da vam pročitam iz jednostavnog razloga što zavređuje pažnju. Retko ko danas to radi u vreme kad jednostavno i mrtve preskaču na ulici. Skoro smo čitali, zar ne, Peđa, da je žena ležala na trotoaru, svi su je preskakali i nisu skoro ni obratili pažnju. Ta neko ružno vreme došlo svuda u svetu, posebno kod nas ovde u Srbiji. E sad, ovaj papir koji ćete vidjeti, a ja ću zamoliti Saško da ga evo izumira, da, ubačen je u sve stanove, sve zgrade koje je pravila ova firma, građevinska firma Vlasina Cigda, ali i one zgrade u kojima je bila samo izvođač radova, dakle, gde je samo izvodila radove. I ovako kaže tekst. S obzirom da smo mi kao izvođači radova u vašoj zgradi odgovorni za istu,
Molimo sve stanare da ukoliko imaju bilo kakve nedostatke u stanu ili u samoj zgradi, predsjedniku kućnog savjeta dostave sve primedbe koje će on dati nama, a sve u cilju otklanjanja istih. To je jedan dopis. Drugi kaže ovako, s obzirom da smo mi kao izvođači radova u vašoj zgradi odgovorni za stabilnost zgrade, za krov, za prokišnjavanje i tako dalje, molimo sve stanare da ukoliko imaju bilo kakve nedostatke i ustanove, da se jave predsjedniku kućnog savjeta, da dostave primedbe, on će doneti sve to u prostorije naše agencije za nekretnine, tržni centar Vlastina Cigda kod hale sporta, sve u cilju otklanjanja istih. Naime, o čemu se radi? Shvatili ste verovatno, bez obzira kad su zgrade pravljene, šta god da se desilo, evo firma Vlastina Cigda se ponudila pošalje svoje majstore da ljudima pomogne. Kad sam u telefonskom razgovoru pitao danas, a zašto? Oni su mi rekli jednostavno, pa zato što računamo da treba da se nađemo ljudima kad već žive u našim stanovima i zgradama koje smo mi pravili, bez obzira što nemamo nikakvih više obaveza, da se nađemo ljudima. Na neki način, vlasnik firme mi je rekao, ja sam imao jednom prilikom sam gledao svoju majku koja nije mogla da zavije sjelicu i nije mogla da popravi krov, otac nije bio u situaciji i onda mi je sve to ostalo negde u sećanju, probudio sam se jednog jutra i rešio sam da uradimo ovo što smo uradili i sve ovo što sam ja pročitao imate u svim tim zgradama, možete se na kraju krajeva i sami uveriti. I ja ovo zaista pozdravljam, ne samo zato što i ne uopšte zato što su jedni od sponzora emisije Ispovedanica, nego zato što su radili sjajan potez i pokazali da postoje ljudi koji žele da misle i da vide malo dalje od svog nosa, da ne kažem od džepa, jer ovo će samo da ih košta po džepu, nikako neće doprineti bilo čemu drugom. Gledali ste još jednu Ispovedanicu u kojoj je, ja mislim, prvi put ovako otvoreno i upečatljivo govorio Predrag Vučetić, inače službenik policijske uprave Peđa u Kruševcu, ali da? Kruševcu, da. Kruševcu, ali... Radim u policijskoj ispostavi u Trsteniku. Ispostava u Trsteniku. Ja ti se još jednom najlepše zahvaljujem na vremenu, na hrabrosti, na volji da govoriš u Ispovedanici. Vama hvala na pažnji i vidimo se koliko sutra u 17:30 sati.